Topla čokolada. Pravim toplu čokoladu kada je hladno vreme. Mislim da ništa ne prija tako dobro kao dobra, topla, vruća čokolada, kremasta, prepuna čokolade i kakao praha. Objašnjavam korak po korak sve cake kako da vam bude baš dobra. Imamo ovdje jednu retku, kakva se pila kada smo bili mali najčešće. Jako je ukusna. Zatim kremasta, srednje gusta, ali prepuno onako mlečnih masti i baš je dobra. I treća koja je najgušća, onako pudingasta, vrlo konkretna i malo jača, tako da za svakoga po nešto sigurna sam da ćete naći svoju omiljenu toplu čokoladu baš ovdje. Prvo pravim najređu, odnosno retku toplu čokoladu. Stavit ću ovdje šerpicu da se greje. Imam 250 ml mleka, punomasnog. Bitno je za toplu čokoladu da mleko bude punomasno. Dakle, 3,5% mlečne masti najbolje, jer od toga zavisi da li će biti lepa ili ne. Zatim, unutra stavljam pola od 250 ml mleka sam stavila ovdje da se greje. Sa 2 kašike šećera stavljam uvek u toplu čokoladu brown šećer, odnosno zato što je karamelizovan blago. Mislim je stvarno, ali takav je ukus, bolji ukus za toplu čokoladu u svakom slučaju. I sada ostatak mleka, pa mogu i ovdje, ne moram da premeštam. U ostatak mleka stavit ću ovdje 2 kašike kakao praha. Dakle, evo ovdje imam, gledajte da kakao prah bude dobar, jer od njega zavisi naravno kakva će vam biti topla čokolada. Još jedan bitan savjet kada pravimo toplu čokoladu jeste da mleko stavimo na nisku temperaturu. Dakle, nikako na visoku jer će da zagori i neće biti lepo. A i potrebno da se sjedine sve sastojci. E sad, zašto sam uzela da ovako kroz ovo prosejem kakao? Zato što kakao uvijek znate kad od stajanja izvadite da ima ovako neke male grudvice. Evo vidi se i ovdje. I onda prosto hoću da izbjegnemo tu situaciju da nam bude u mleku ta grudvica, odnosno grudvice. Evo, potrebno mi je 2 kašike kakao praha, tako da tu sam stavila u drugi deo mleka. Zašto sam odvojila? Zašto ne stavljam ovdje direktno u ovo toplo mleko? Opet da bih izbjegla grudvice. Evo. E sada, kao što sam rekla, gledajte kakav je kakao prah. Što kvalitetniji i bolji kupite, bit će bolja topla čokolada. I još jedna stvar, ukoliko vam je zaslađen kakao prah, onda u odnosu na to birajte da li ćete dodati još šećera ili ne. Evo, ovdje mi se fino napravio, kao nije karamel stvarno, ali se rastvorio šećer. I sada dodajem ostatak mleka u kom sam rastvorila kakao prah. Sve ovo lagano mešam, bitno je dakle da ne zagori, da lagano mešamo našu toplu čokoladu. I evo, kada je gotova, samo sipamo, vrlo jednostavno, i sačekamo mrvicu da se prohladi da bismo pili. Generalno, ova topla čokolada je laka za pravljenje, u stvari najlakša. Ja ću dodati malo ovog marshmallow unutra. Imam neke jelkice, tako da bude kao, eto, slađa. Ne morate ništa. I jedna, odnosno prva ova retka topla čokolada, gotova. Idemo dalje. Sljedeća je kremasta. Ona nije retka, ali nije ni ona najgušća, ali zato je veoma kremasta, ima mnogo mlečne masti. Sada ćete vidjeti kako se pravi. Opet na tihu vatru stavljamo mleko, 250 ml mleka i 150 ml neutralne pavlake. Dakle, to je pavlaka za kuvanje, ne slatka, jer slatka pavlaka uglavnom ima onu biljnu mast, a ona nam sada nije potrebna. Treba nam mlečna mast, jer tako će biti kremastija i lepša. Dakle, neutralnu pavlaku sam stavila ovdje u mleko. To se sve greje na tihoj vatri da ne zagori. Zatim ovdje imam 100 grama čokolade. Crne čokolade. Možete pola mlečne ako više volite, a pola crne. Ja stavljam skroz crnu, jer volim kada ima veliki postotak kakaoa. Iseckamo čokoladu crnu. Prosto što je više usitnimo, bolje će se rastvoriti u mleku i neutralnoj pavlaci. Kada pravimo toplu čokoladu, nikada ne stavljamo
da provri mlijeko, odnosno u ovom slučaju i neutralna pavlaka. To nam ne treba, već onako pre nego što vidimo da bi mogla da provri, stavljamo čokoladu unutra i šećer, pošto ona bila neutralna pavlaka, a ne slatka, dodat ćemo i 2 kašike šećera. Naravno, stavljam brown šećer. Ravne kašike, ne preterujte jer čokolada je sasvim dovoljno slatka. Na tihoj vatri mešamo, kao što sam rekla, da nam ne zagori. Ovo će biti vrlo lepa, kremasta, topla čokolada. Mešamo dok se sve ne rastvori i dok ne bude ovako lepa, kremasta. Evo, kad je gotova, uzmemo čašu. Uzela sam sada veću ili 2 manje, pošto ovdje ima više čokolade. Ovako ću malo da umočim ovaj gornji deo. I sada ću da to stavim da uvaljam ovako. Ja imam neke bademe ušećerene, možete u orahe, u lešniku, šta god hoćete. Evo ovako onda to bude fino. I sada sipamo ovu kremastu toplu čokoladu. Vidite kako je lepa. Dakle, ona je dosta kremastija od ove prethodne. Prepuna mlečne masti. I sada možete još da stavite iznutra ovako, pospete malo, ne morate. Možete da dodate ovako neke štapiće, ne morate, kako vam volja. I eto, još jedna topla čokolada gotova. Na redu je 3. najgušća. Pravimo je ovako. Prvo ću staviti sve ovdje suve sastojke i to vam može biti kao odličan poklon kada hoćete nekome da date za Novu godinu, zašto da ne. Imam ovdje 2 kašike kakao praha. Ja sam već prosejala taj kakao prah. Zatim unutra stavljam 1,5 kašiku gustina. Evo. Zatim 2 kašike mleka u prahu. Tako da će nam ovo biti još više mlečno, pošto ćemo imati i pravo mleko i ovo mleko u prahu koje će dodati mlečne masnoće. Zatim dodajem 1 kašiku brown šećera. Tako, to sve izmešam i još ono što mi ovdje ide jeste čokolada. Stavite pola crnu, pola mlečnu ili skroz crnu. Ja sam opet rekla više volim crnu, iako mlečna ima više naravno i mlečne masnoće koja nam je bitna. Mleko, kao i do sada, mora da bude punomasno jer tako je naša topla čokolada bolja. Ovdje ću opet da izdrobim ovu čokoladu i taman dok je ja drobim ovdje, stavit ću da se kuva mleko. Imam 400 ml punomasnog mleka. Evo. I unutra ću dodati malo vanile. Tako, ekstrakt vanile, tako da ovo nam je jedna onako bogatija i gusta topla čokolada na kraju. Malo onako pudingasta, ali mnogo ukusnija jer ima i obične čokolade i kakao praha i mleka u prahu i svega. Još malo, dakle ne čekamo nikada da provri, već stavljamo dok je dovoljno onako vruće, ali da ne budu balončići, odnosno da ne vri. Evo, ovdje sam izrendala, odnosno iseckala na sitno čokoladu, 100 grama. Tako. I sve ću zajedno pomešati. E sad gledajte, ovo vam je odlično, na primjer, kao poklon, kao što sam rekla, da stavite u neku teglicu i onda možete da umotate onako novogodišnje i da napišete samo preko dodaj mleko. I bukvalno neko doda unutra vruće, odnosno vrelo mleko i promeša i dobije jednu divnu toplu čokoladu. Tako da može biti zanimljivo i kao poklon. U tom slučaju možete da dodate ovako neke bombonice, naravno ove koje su jestive unutra novogodišnje. Kada je ovo dovoljno toplo, a to je upravo sada, dodat ćemo sve ovo unutra. Dakle, u 400 ml mleka punomasnog i malo vanile. I šta sada? Lagano mešamo. Kao i do sada, bitno je da bude na tihoj vatri. Mešamo sve dok ne dobijemo željenu gustoću. Dakle, ko hoće da bude gušće, taj neka meša malo duže. Evo, ja sam sada mešala malo duže, vidite kako ovo gusto. Ko hoće da bude ređe, neka meša ređe. Bitno je samo da sve bude dobro otopljeno i evo, ovo je ono što sam htjela da dobijem. Odlično je.
Bravo, sklanjam sada odavde. I sipam opet u jednu veliku čašu, zato što ovdje generalno imam opet za 2 manje ili za jednu ovako veliku. Evo je, kakva je gusta i lepa. To je to. I sada za kraj, evo ja sam ovdje pripremila, kao što sam rekla, šlag, pa kad je bal, nek je bal. Kad je gusta i jaka, neka bude do kraja. Inače, ovaj će se šlag brzo i otopiti, bar onaj donji deo. Tako. I znate šta sad možete? Sad možete svašta. Možete da prosete preko malo kakao praha, to bi bilo baš lepo, ali pošto ja evo ovdje imam, gdje mi je, ovaj sjaj srebrni, ja ću njega da stavim jer mi je skroz simpatičan. Ove šljokice ovako novogodišnje su mi lepe. Tako. Pa mogu da stavim i pokoju ovu perlicu novogodišnju. Ili neku drugu, svejedno. Evo. Hop. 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 Još to je lepa. Pa, ova je najjača. Evo još neku da stavim, evo ovu na primjer. I jao, pa kad ovo sa strane ovako curi. A znate šta je najbolje? Najbolje je kada sad onako nešto zaronite unutra, neki keks, na primjer, ovako neki, vrum, i onda ona sva krene da curi. Gotova. Jeste da je najlepša i najgušća, onako najkonkretnija, ali ni ove nisu, boga mi, za zanemariti. U stvari ukusa ko kako voli. Nekom je ova treća prejaka. Iskreno ne bih mogla da je pojedem, ali trećinu ovoga svega. Ovo tu se popije retka očas posla, a ova je onako taman za sve. Ja mislim da pogađa sve ukuse zato što je kremasta, lepa, a nije prejaka. Meni sin rekao pre nego što je krenuo na trening, mama, ostavi mi ovu. Doduše ovo još nije video, ali morat ćemo da probamo sve. Možda najmanje ovu jer moram da ostavim sinu. I sada je stiglo vreme da probamo. Ovog puta nešto novogodišnje ide na glavu. Tako. I sada, odakle krenuti? Pa naravno, krenut ćemo od ove koja je najviše retka u stvari, najređa. Evo tu je. Sada ću malo ovako da je mrdam, da vidite kako je retka. Možete ovaj marshmallow malo da pomerite, a i da vidite ovako kada bućkam da je baš retka. Tako da mi treba biti. Tako da ovdje kašičica ne znači ništa, ali znate šta je važno? Ono što sam sve vrijeme pričala, mleko punomasno i onda je i ova, iako je retka, ljudi, tako lepa i kremasta, to je stvarno najbitnije. I verujte mi na reč, meni je ova retka više nego dobra. Još ako uzmete neki keksić ovako da umačete, na primjer ovaj unutra, mada i bez njega savršena. Prelazim na ovu koja je omiljena od mog sina. Ona je baš kremasta jer ima onu neutralnu pavlaku unutra, prepunu također mlečnih masnoća. I pogledajte sada ovo. Ovaj štapić koji sam unutra ubacila. I jao, evo, sad vidite koliko ona kremasta zapravo. Već se napravila korica od ozgo. Od čekanja. Evo vidite. Dakle, i dalje može da se pije. Ovdje kašičica ne treba. Tako da ću vrlo malo probati, pošto sam je obećala sinu, ali čisto da vam kažem kakva je. Imam brkove. Oho. Jeste kremasta. Znači ona neutralna pavlaka unutra. Jako fino. Odlično. Sad bi se odlučila ipak za ovu. Mada i za onu. Kako od koje idem, tako bi se za tu odlučila. A sada, spektakl. Znate ono što volim, neće biti slučajno da znate, bit će namjerno da sve iscuri dole. Neki ide život. Uzet ću ovako prvo malo kašičicu i onda ovako, Jako
i jako dobro i jako jaka. Mogla bih, da, dobro sam rekla, trećinu ove popiti, ali sa guštom, odnosno pojesti. Mnogo dobro. Ljudi, pa kad vam treba malo više snage, uzmite ovu. Kom se carstvu privoleti, ne znam šta bih vam rekla. Sve su i jako dobre. Uživajte u hladnom vremenu. Šta mu fali kad imamo ovako dobre tople čokolade? Bravo. Pišite mi svoje komentare. Kako vi volite? Možda pravite nekakve drugačije, imate neku caku, možda dodatak malo soli pa se pojača ukus čokolade ili nešto sasvim treće, malo cimeta. Svako ima nešto, znam. O, zaboravih. Kada je najbolje, onda je... Bre. Sam usala? Bre.